Na obali mora, što huči i peni, lepote i sjaja čistoga bisera, stajaše kraj vode u badema seni, kip jedan načinjen od belog mermera. More mirnim valom stopem uceliva, krotko, ko da moli milost hladnog kama, i svaki taj dodir novu čežnju skriva i kodjek hrli drugim obalama. U nemoćnom besu vetar ga šibao, slepu strast u njemu hteo da probudi, ali samo prezir njegov je spoznao, nije čuo uzdah iz kamenih grudi. Uzalud je bila tužna pesma ptice, uzalud se svija bademova grana, nijedna mu suza ne skliznu niz lice, nijedna reč hvale s mermernih usana. Njegova lepota strašnu tajnu krije i na bledom licu izraz neme boli, u kamenom telu ljudsko srce bije, ali uzalud je kad ne zna da voli. Dobro jutro, Milijana Ćimović sa nama, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Čuli smo jednu od vaših pesama, se sećate kad ste napisali? Pa dosta davno, to je, s obzirom da se pesma nalazi u zbirci koja je objavljena 2008. godine, znači da je nastala još par godina ranije. Tako da, zbirka inače sadrži pesme koje su, da kažem, plod nekog 15-godišnjeg rada od mojih školskih, odnosno srednjoškolskih dana, pa do objavljivanja, tako da... Od 2008. prilično dug period prošao. Takođe i prošao dug period od 2008. Jel ste napisali još koju pesmu ili možda je bilo prilike i za još jednu zbirku? Pa, od 2008. na ovom Salabije sam pisala. Prosto poezija je takva vrsta umetnosti koja zahteva vreme za kontemplaciju da biste vi mogli pisati i da biste mogli promišljati o svemu tome o čemu pišete. Ja, nažalost, tog vremena u poslednjih par godina nemam, ne onoliko koliko sam imala u periodu kada sam bila srednjoškolac i student, tako da većina tih pesama, odnosno daleko plodni period je bio taj period mog života. Prometej je stao. I za vas ta izdavačka kuća ne prima baš svakoga. Tako je, to je zaista uspeh. To je izdavačka kuća od ugleda i ja sam gospodinu Kulundži veoma zahvalna što je odlučio da objavi ovu moju zbirku. Takođe i mojim recenzentima, gospodinu Stojanoviću i gospodinu Vukajloviću. Šta da kažem, to je, meni je u to vreme, a i dan danas to veoma značilo. Poezija nije komercijalna. Poezija nije prosto... Samo po sebi nije komercijalna vrsta umetnosti, a pogotovo kod nas trenutno, znate kako izdavačke kuće se mahom baziraju na onu vrstu, da kako kažem, je li tako, književnosti koja prolazi, koja je ono što ljudi kupuju, što čitaju. Nažalost, poezija kod nas nije toliko popularna, nadam se da će u nekom budućem periodu biti, da će ljudi voleti više da je čitaju, ali za sada je to tako, tako da je, da kažem, velika hrabrost kada se neka izdavačka kuća upusti u objavljivanje nečije zbirke pesama. Ali dobro, Prometej to sebi može da dozvoli. Volite pesme, ali volite i pravo? Tako je, da. Ja sam po zanimanju advokat. Tako da, volim pravo. Kako da vam kažem, ne mogu da kažem da sad postoji neka analogija, naročite između ta dva izbora, znate, između prava i poezije. Ja bih to ovako formulisala, da je advokatura ono što radim, je li tako, ono čime se bavim, čega živim, a da je poezija ono što volim, ono što me ispunjava, tako da nekako pokušavam da nađem neku finu ravnotežu između ta dva. Ali zbog prava sve manje imate vremena, možda da nešto i napišete? Pa znate kako... To znači da imate posla i previše? Pa ne bih rekla previše, ima ga dovoljno. Postižem, odnosno stižem da uradim to što je potrebno. Ali znate kako, i poezija i pravo su ono što donosi slobodu čoveku. Znate, i unutrašnju i onu, da kažem, faktičku. Tako da negde tu bi se mogla neka paralela povući. I ja mislim da negde je mene i privuklo upravo da se bavim advokaturom zbog te slobode koju vam takvo zanimanje ostavlja. A mislim, u ovom duhovnom smislu, je li tako, sloboda izraza jako važna. Tako da... Šta vam je bila inspiracija? Šta vam je inače inspiracija? Pa ja nekako nisam od onih pesnika koji pronalaze inspiraciju u svakodnevnom životu, u svakodnevici, u tom smislu da, recimo, ne znam, neki događaj ili neki, da kažem, neke pojave vas da inspirišu. Više je to neko, da kažem, lično promišljanje određenim stvarima, način na koji se percipira realnost, pa onda nekako to obrađujete i razmišljate o tome. Većina pesama u ovoj zbirci i većina zapravo moje poezije pripada tom nekom tipu refleksivne misalne poezije. Znači, nije... nisu ovako neke, kako kažem, životne teme. Više su neke ovako krupne teme, kao što je odnos čoveka prema
evo recimo konkretno umetnika prema umetnosti, odnosno ovaj pesnika prema poeziji, odnos čoveka prema svetu u kom živi, prema drugim ljudima. Sama zbirka nosi naziv Vertikalni horizonti. To je takođe trebalo da bude, jel tako, naznaka da, se, da je tema većine pesama zapravo odnos čoveka prema svetu u kom živi. Dakle, taj horizont, ta paralela, ta ravan, jel tako, u kojoj se nalazi, odnos prema realnosti, prema drugim ljudima, i ta vertikala, jel tako, odnos prema Bogu, odnosno prema onom uzvišenom, duhovnom, vrhovnom, odnosno vertikalno, jel tako, vertikalno gledanje. Tako da, mislim da sam ja pokušala da dam taj neki presek u ovoj zbirci pesama, jer dosta pesama govori i o ljubavi, o smrti, o tim, da kažem, krupnim temama o kojima većina pesnika promišlja i piše. Kada ne pišete, kada niste u kancelariji, kada niste u sudu, gde ste? Pa, kako se odmarate? Pa, ja se uglavnom odmaram tako što čitam. E sad, to je malo, ako da kažem, neobično, s obzirom da vi, ako se bavite advokaturom, morate stalno da čitate. Znači, to je prosto... Stalno zakoni, stalno novi zakoni. Tako je, da, i propisi i sve drugo. A sad, jel tako, to je onda iziskuje previše napora ako čitati kad se odmarate. Ali ja zaista volim prozu i poeziju, tako da ja, kako kažem, ne uživam samo u pisanju poezije sopstvene, nego i u čitanju jel tako, poezije tuđe i u čitanju i proze. Tako da to je neki način da kažem da se odmorim, da se prosto, kako kažem, duhovno nahranim. Eto, tako da to mi je... Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Šta ste odabrali? Može, kako da ne. Ova pesma se zove Noć i to je pesma koja za... kako bih rekla, temu, odnosno koja govori zapravo o spoznaji u onom smislu, u duhovnom smislu, tako, duhovnoj spoznaji. Noć je, Ivanjska, zvezde čudno sjaje i treptaj se svaki u nemir pretvori kao da sluti nežne zagrljaje srca što još budna rugaju se zori. Na čumom se mračnom luna poigrava, mlečnim zrakom okora doznalo vara, stapa zvuke noćne s mirisima trava, nebo srebrom boji, čaroliju stvara. Ničeg da remeti ponoćnu tišinu, da putnik što hodi od sela ka drumu opreznim korakom ne gazi kroz tminu, jer put njegov vodi baš kroz ovu šumu. Da kroz noć koračan u duši sluti, da ga štiti ruka koja ptice hrani, i od svake strepnje što razum pomuti nevidljiva sila zaklanja i brani. A kad prvi zraci oteraše tminu, jutarnjeg neba plavičasta svila, tad spoznade putnik svetlost i istinu, da sav život njegov jedna noć je bila. Hvala. Lepo. Nadamo se toj, barem još jednoj zbirci, epak 2008. je bila davno. Daleko, tako je, da. Pa, nisam, ako ne prometujem, da neko drugi. Pa vidjet ćemo. Da nisam razmišljala o tome u posljednje vrijeme, odnosno trebalo bi, to iziskuje određene pripreme. Tako, ali verujem da bi se moglo, da kažem, ako se nađe vremena, moglo bi se naći i pesama koje bi mogle od kojih bi mogla se formira jedna naredna zbirka. Ali o tom potom, to je još i rano o tome govoriti, nemam nikakve, da kažem, planove za sad. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Nema čemu, hvala što ste me pozvali. Kada budete objavili knjigu, bit ćete naša draga gošća. Biće mi drago, hvala. Hvala lepo, sedite još. Malo ćemo se dotaknuti aktuelnih tema. Naime, u prethodnoj godini za čišćenje divljih deponija iz budžeta opštine Stara Pazova potrošeno je oko 3 miliona dinara, bez obzira na brojne akcije, odjeljenje za komunalne delatnosti i rešavanje ovog problema u saradnji sa komunalnim preduzećima, čistoće i mesnim zajednicama. Smeće se i dalje pojavljuje i nesavisni građani ga bacaju pokraj puta i na periferiji naselja.